Mi smo po statistici treća država u svetu koja je dala svoje živote 1.700.000. Posle Rusije i Poljske mi smo najveće žrtve dali. I to moramo da poštujemo. To je obaveza svih nas, mladih generacija, i da sledeće godine na ovom mestu budemo da što više jedinstveni, udruženi, i da boračka organizacija bude ono što im pripada. Hvala lepo.